Saobraćajna nezgoda u kojoj je povređen motociklista dogodila se na Zabrežju u ulici Aleksandra Acesimovića. Kako nezvanično saznajemo, do sudara je došlo između putničkog vozila marke Alfa i motocikla kojim je upravljalo maloletno lice. Prema informacijama koje su nam rekli meštani iz ovog kraja, dečaku je polomljena noga i prevezen je kolima hitne pomoći u Dom zdravlja Obrenovac. Vozač automobila nije povređen. Ovom prilikom stanovnici ulice Acesimovića uputili su apel nadležnima. Pošto nam je ova saobraćajnica kilometrima dugačka i ravna, stalno ljudi i ubrzaju previše i hteli smo da apelujemo na nadležne da nam obezbede bar one takozvane usporivače, ležeće policajce, kako ih već narod zove. Pogotovo što nam je ovde klinika i uvek su ljudi tu, puno je, promet je veći i ljudi uvek izlaze u rikverc, tako da je smanjena i vidljivost i mislim da bi taj problem rešili sa tim usporivačima. Imamo i to i perilo i na Savu gore i pogotovo nam je urađena, što pohvaljujemo, i pešačka staza i ova biciklistička staza, ali nema ograde, ni ona. Pa i iz tog razloga još jedan dodatni razlog da se postavi još više tih usporivača, jer za sad imamo samo jedan dole. To je onaj kao merač brzine, koliko to je funkcionalno, nešto i nije, pošto već ovo je nekoliko je bilo nesreća, maltene na istom mestu u zadnjih par godina. Uviđaj je obavila saobraćajna policija, nakon čega će biti poznati svi detalji koji su doveli do ove saobraćajne nezgode.